Pre nego što odgovorim na vaše konkretno pitanje, samo želim da naglasim dve stvari. Znači, od prvog trenutka, od kada je počela voda da se skuplja na tom području, ja sam bio informisan preko dvojice većnika koji su zaduženi između ostalog i za te stvari, Svetlana Savova i Dejana Ranđelovića, o stanju. Oni su više puta otišli da utvrde to stanje i mi se zaista, da kažem, saosećamo sa meštanima koji su prisutni, odnosno koji žive blizu tog poteza gde je voda jednostavno plavi ulicu. Ono što drugo želim da naglasim jeste veoma dobra saradnja sa koridorima između grada Pirota i koridora do sada. Dakle, uopšte ne vidim tragom vaših prethodnih vesti razloge za prebacivanje. Ja zaista mislim da nije prebacivanje loptice u pitanju, već jednostavno potreba da se, poštujući pozitivno pravne propise, i tu se sad fokusiram na vaše pitanje, dakle u pitanju je zakon o putevima i zakon o lokalnoj samoupravi. Grad Pirot nikada nije bežao od svoje odgovornosti, niti će to sada učiniti, ukoliko se utvrdi uzročno-posledično da je voda na putu iz nekog kanala o kome treba da brinemo mi, odnosno lokalna samouprava, ili da se vidi da li je projekat urađen kako treba. Verujem da jeste. Ako jeste, nama je to sasvim u redu. Zbog isključivo iz tog razloga, sutra tražimo asistenciju inspektora za puteve, koji će doći i da jednostavno neko ko je nadležan utvrdi čija je dužnost da sanira koji deo puta, koji deo pored puta, koji kanal itd. itd. Dakle, uopšte nema bežanja odgovornosti, samo niti prebacivanja loptice. Naglašavam, sa koridorima imamo preko našeg većnika odličnu saradnju, takva saradnja treba da se nastavi. Jednostavno je potrebno, kako bi se problem trajno rešio, postoje nekoliko mogućnosti da se problem reši danas za sutra, međutim, eto kako je i u vašoj vesti od pre par sati gospođa rekla, čim padnu veće vode, oni imaju taj problem. Jednostavno, sama činjenica da taj problem nije toliko bio aktuelan pre izgradnje ovog puta, a sada jeste, a ta deonica puta nam je veoma važna, nama je bilo simptomatično da možda eventualno neke stvari nisu urađene kako treba. Opet kažem, to ne mogu da tvrdim, ali ukoliko jeste nešto u nadležnosti lokalne samouprave po zakonu o lokalnoj samoupravi, zakonu o putevima, mi ćemo u najkraćem periodu delovati. Zaista, kažem, uopšte ne umanjujemo problem, niti nam je to cilj. Jednostavno, želimo da nadležne institucije sprovedu postupak kako treba i da po tom postupku zajedno svi postupamo. Jer ad hoc rešenja nisu dobra, pokazala su se zapravo kao veoma loša i mislim da mi sistemski treba da rešimo taj problem.